Veliku podršku lideru Srpske napredne stranke Aleksandru Vučiću i listi Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje pružile su pristalice ove stranke sa teritorije opštine Stara Pazova, odakle je oko 1600 simpatizera Srpske napredne stranke prisustvovalo mitingu u Sremskoj Mitrovici, kojim je naprednjačka koalicija započela predizbornu kampanju. Cilj dolaska je podrška početku kampanje i premijeru Aleksandru Vučiću da u narednim izborima potvrdimo ubedljivu pobedu i jednostavno ostvarimo jednu političku stabilnost koja će doprineti sigurno svim građanima Srbije u narednom periodu da Srbija nastavi putem kojim je krenula. Veoma sam zadovoljan i ponosan na to da toliki broj ljudi dolazi da isprati ovaj događaj u Sremskoj Mitrovici. Sa rečima da se nikada u centru Srema nije okupilo ovoliko ljudi na jednom mestu, Vučić se obratio prisutnima istakavši da neće praviti kompromise sa politikom prošlosti i da veruje da mržnja i površno nezadovoljstvo njegovih političkih protivnika ne može da pobedi rad, trud, posvećenost i napredak. Ja vam ne obećavam šarene laže. Ja vam ne kažem da će da teče med i mleko ukoliko mi dobijemo vaše poverenje. Ja vam obećavam još teškog rada, ali vam garantujem da ćemo u roku od 4 godine pristizati Evropu, da ćemo u roku od 4 godine moći da se pohvalimo mnogo višim i platama i penzijama, ali da ćemo zato morati da radimo, da mi radimo mnogo više nego što smo do sada radili. Predsjednik pokreta socijalista Aleksandar Vulin rekao je da aktuelna vojvođanska vlast za 16 godina nije ništa uradila. Lider Socijaldemokratske partije Srbije Rasim Ljajić je istakao da opozicija nema nikakav politički program, ni ekonomski, ni socijalni, ni kulturni, izuzev ideje da treba pobediti Vučića.